Voditeljka se uplašila za dušicu. Voditeljka magazin IN Sanja Marinković ugostila je u novom izdanju svoje emisije glumicu Anju Mit, književnicu Simonidu Milojković, doktora Milana Colića i TV voditelja Ognjen Nestorović i Dušicu Jokovljević, koji su priznali koliko im je novonastala situacija oko virusa promenjala svakodnevnicu i poremetila planove. Ja sam rekao mojim ženama, mami, baki, sestrama da ako im treba fizikalac, da sam tu, a sve ostale dijagnoze neka leče na drugom mestu, priznao je Nestorović i nasmeo sve u studiju, a potom je Dušica priznala da je jedan plan pao u vodu. Ja sam tamo htela da se podvrgnem jednom zahvatu, pa me je omela cijela ova situacija, priznala je Dušica, na što je Sanja odmah poručila, nemoj da me plašiš.